Arnese, dobrodošao. Bolje vas našao, evo treći put da se družimo. Jeste, treća sreća. Treća sreća, bit će još ako Bog da, jel da? Pa da. A reci mi, šta kaže supruga? Ona je zadovoljna i ja sam nju i držao za ruku kao podršku, znači pružao sam mi podršku dok si ti nastupao. Mnogo ste slatki, fini i 5 godina su zajedno inače. To je jedini broj koji sam zapamtio. Od kad je počelo takmičenje, ja sam samo zapamtio, ne znam zašto, 5 godina su zajedno i to je to. Ja vas kad sam vidio, nisam mogu setim imena, ali sam bio u fazonu, vi ste 5 godina zajedno. 5 godina, da. Da, je li zadovoljna, ponosna? Supruga je zadovoljna i ponosna i slušala je kako to zvuči i mislim da svjesna je ona da je moglo to bolje, neki aspekti, ali samo pjevanje, zadovoljna je sa tim. Tokom razgovora, sad ćemo pogledati tvoju probu sa Sotirom, ali si rekao kako ti je bitno da publika, da kažem, prihvati tu tvoju emociju koju ti želiš da preneseš na njih preko pesme. Da li misliš da si ti to uspeo? Dobrim dijelom mislim da, pogotovo u prvoj pjesmi. Moglo se to vidjeti po publici ovdje u studiju, koliko ih je pokrenulo odmah nakon... Ja ništa vala nisam video, znači ja sam čuo samo kako pevaš i bio zatočen u onom backstage-u, ne puštaju me da izađem. Žao mi je, volio da si bio tu, da čuješ i da vidiš. Šta ću ako bude bilo prilike, ti pevaj sljedeći put, ja ću da igram u pozadini. Ja ću ovdje na ove stepenice, supruga na ove druge. Top. Pa jeste stvarno.